Ti magac, druge vujane! Bankrotirat ću ti, moj veljune. Potražnja je, vidiš, ogromna, a mrcina neće da tegli. A što neće? Pati. Pa nek pati. U ljarku jeboje ti, sve jedno ti je gdje patiš. Pa ja ću... Motkom ću ja nju. Ma misliš ti odatle. Nećeš ti mene zostati. Mis! Šta je? Što plače? Zaljubila se da oprostiš. Čeka voz da je sataje. Pa kakav voz? Tek prugu polažu ima do voze, ej! Ma jajoj, to govorim, ali džaba. Ja moram otkom. A to s motkom. Vrlo sam skeptičan.